U dnevniku televizije 3M 4. juna na naslovnoj stranici beležimo. Ube posjetio ministar pravde u vladi Srbije Nikola Selaković sa stručnim timom. Posle obilaska tužilaštva i osnovnog suda u Ubu, visoke zvanice iz vlade Srbije ugostio predsjednik opštine Ub Darko Glišić. Stanje sudova posle nezapamćenih poplava u Ubu je relativno dobro, sve drugo će biti rešavano u hodu, rekao je ministar Selaković i dodao. Ono što jeste za svaku pohvalu jeste činjenica da se stanje i na području opštine Ub, koja je žestoko bila pod udarom ovih nesrećnih poplava koje su nas zadesile, i ovde se stanje u dobroj meri normalizuje, iz dana u dan je sve bolje i bolje. I ono što je mnogo bitno jeste da je nivo solidarnosti ljudi koji je postoje u vreme kada je trebalo da se branimo od poplava, može se reći na određen način prisutno i sada kada treba sanirati posledice. Posledice su velike, ne možemo da kažemo da su nesagledive, ali da su njihove razmere ogromne, zaista jesu. Opština Ub je specifična i po tome što je ovde regulacija toka reke Ub završena tek pre 10-15 meseci. I upravo je ona primer da niko nije mogao da predvidi ono što nas je zadesilo. Ovo nisu stogodišnje, neko je rekao ovo su hiljadogodišnje vode. Sada se na sanaciji tih posledica radi i Ministarstvo pravde i državne uprave zajedno sa Upravom za izvršenje krivičnih sankcija, evo koliko već nadam se sledeće nedelje, neću da vam otkrivam kako, ali će pomoći između ostalog i građanima opštine Ub koji su bili najviše pogođeni ovim poplavama. Naravno da je tu izuzetno važna saradnja sa organima lokalne samouprave, sa predsednikom opštine i na ovom sastanku danas koji smo imali bilo je reči o onome što se neposredno tiče samog ministarstva, a to jeste ugroženost poplavama prekršajnog suda upravo ovde na Ubu i sanacija tih posledica, ali i jedno trajno rešavanje smeštaja pravosudnih organa u opštini Ub koji po svoje nadležnosti pokrivaju ne samo Ub već i opštinu Lajkovac. Pre nego što ste se sreli sa predsjednikom opštine, kao domaćinom, svratili ste i kod predsjednika osnovnog suda. Pretpostavljam da ste i tu saznali mnogo toga. Mi mediji znamo da i oni imaju nekih teškoća i u radu i u kadrovima. Hoćete nešto tu učiniti? Apsolutno. Ako je jedna dobra stvar koja je danas učinjena tokom ovih poseta, ne samo da smo gledali šta su učinile poplave, jedni drugima jadikovali na te probleme, mogu da kažem da je te vrste kukanja da nije bilo gotovo uopšte, a sa predsednicima i prekršajnog i osnovnog suda bilo reči o tome kako da se, prvo predstavljeni su nam koji su problemi, a onda smo odmah i za neke od najvećih problema našli rešenje. Tako da će i kadrovski problemi kojima podleže osnovni sud na Ubu, a pokrivajući i Ub i Lajkovac, već nadam se do septembra meseca biti razrešeni u potpunosti i da će pristup građana pravdi i mnogo efikasniji i bolji rad suda na Ubu biti evidentan. Da iskoristimo vaše prisustvo, koliko ste povratak, u stvari vraćanje na staro, znamo kakva je bila reforma, doprineli vraćanju i poverenja u sudstvo? Mora da se radi još mnogo. Poverenje građana Srbije u pravosuđe je na izuzetno niskom nivou i ako nešto mora da pogodi ova reforma, to jeste povećanje efikasnosti i bolje kvaliteta rada pravosuđa u Srbiji. Kada me pitaju obični ljudi, pa čak i stranci, šta treba da se postigne ovom reformom? Koji je cilj vaše reforme? Moj odgovor je jednostavan i razume ga i akademik i naš seljak domaćin, a to je da građanin mora da veruje sudu. U ovom trenutku građanin Srbije ne veruje sudu dovoljno, a problemi su različiti. Njega ne zanima da li postoji dovoljan broj sudija, da li je dovoljna tehnička opremljenost suda. Građanin u to ne ulazi. To su za njega nevažni detalji. Njega zanima da li se njemu suđenje zakazuje na 6 meseci ili mu se zakazuje na 30 dana. Ako se zakazuje za 30 dana, on može da dobije svoju presudu u roku od 6, 7 ili 10 meseci. A ovako, u suprotnom, ne može da je dobije ni kroz 4, niti 5 godina. Dakle, upravo je o tome bilo reči i danas ovde. Ako rešavate pitanje smeštaja pravosudnih organa, gde će svaki sudija imati svoju sudnicu, gde će moći 5 dana u nedelji svakog dana da zakazuje suđenje, onda ćete na takav način doprineti efikasnijem radu suda. Ako imate manjak sudija, onda vidimo kako da povećamo taj broj sudija. O svemu tome je danas bilo reči ovde. Ono što je bitno za UB jeste da se ovde vratio osnovni sud. Jer kada je ovde bila sudska jedinica,
ajte da pričamo otvoreno, sudije iz Valjeva nešto mnogo i nije zanimalo niti da dolaze ovde, niti da se interesuju kako ovde sud funkcioniše. Ono što bih pozvao pravnike iz Uba, Lajkovca, iz ovih okolnih manjih opština, jeste da konkurišu na konkurse, odnosno na ispite, a zatim i na konkurse za imenovanje javnih beležnika, jer će dobar deo nadležnosti suda preći na notara. Notari počinju da rade 1. septembra, mi već imamo raspisan prvi konkurs za javne beležnike, za prvih 100 javnih beležnika, koliko mi je poznato, moguće da sa UBA ima jedan kandidat, što je za UB svakako pohvalno, ali po broju stanovnika mislim da su za UB rezervisana dva notarska mesta, što znači treba motivisati još ljudi, a uveren sam da ta jedan kandidat, ako bude imenovan za notara na UBU, da će i tekako motivisati druge, pokazavši im kako taj posao može dobro da funkcioniše i kako građani mogu da dolaze do pravde mnogo brže. Što se starih predmeta tiče, Vrhovni kasacioni sud je doneo predmet o rešavanju starih predmeta. Sada kada smo izabrali predsednike sudova, svaki predsednik sudova mora u svom sudu da napravi program za rešavanje tih starih predmeta, gde će se definisati koji predmeti imaju prioritet kako bi bili rešavani što pre, a da pritom novi predmeti koji u sud dolaze zbog toga ne trpe. Uveren sam da će sada, nakon imenovanja, odnosno izbora predsednika sudova, i taj program početi da se primenjuje u punom svom obimu. Kratko se medijima obratio i domaćin, predsednik opštine Darko Glišić. Mislim da je poplava ubrzala da mi što pre završimo objekat koji je planiran da bude dom lokalne samouprave. Uz to smo u prethodnih nekoliko meseci radili na jednom objektu pored koji bi primio sve naše javne službe, tako da bi građani na jednom mestu mogli da obave sva posla koja su vezana za javni sektor u opštini UB. Mislim da je to korak napred u smislu približavanja neke usluge ljudima po kojoj oni dolaze u opštinu ili u neko javno preduzeće. S druge strane, korist je naravno i ta da osnovni sud u UBU može imati jedan kompletan objekat na raspolaganju koji im je svakako neophodan da bi mogli da uspešno obavljaju sav posao, a da u tom objektu budu i službe koje su, ajde tako kažem, neizostavni deo, mislim i na prekršajni sud, mislim i na tužilaštvo, i s jedne strane i to pomoć građanima, jer će opet na jednom mestu imati sve ono što je njihova potreba ako dolaze tim poslom ovde. I ja se nadam da ćemo mi već negde početkom jeseni zajedno sa ministrom Selakovićem ovde obaviti tu svečanu primopredaju i završiti jedan veliki posao i za lokalnu samoupravu i za Ministarstvo pravde. Mi u lokalnim sredinama, kada dođu visoke zvanice iz ministarstava, obavezno pomislimo na neku finansijsku korist i finansijsku dobit. Možemo očekivati nešto? Da vam kažem jednu stvar. Vlada Republike Srbije zaista uložila maksimum svima nama u lokalnim samoupravama da ove nevolje nekako prebrodimo i da se izborimo sa poplavama, a i da sada uspešno se borimo sa posledicama od poplava. I ja kao neko ko je u lokalnoj samoupravi tu pomoć osjećam i od premijera i od ministara, ministra Selakovića pogotovo, jer on zaista gotovo svaki drugi, treći dan se interesuje o situaciji u opštini UB. Dao je konkretne mere kojima može da nam pomogne naredne nedelje. Kao što je rekao, mi ćemo deo tih konkretnih mera ovde realizovati, vi ćete biti pozvani, zabeležit ćete to i mi ćemo našim ljudima koji su živeli od stočarstva, od povrtarstva, ovde u UBU to dominira kao nešto od čega ljudi žive, vratiti deo onoga što su izgubili i omogućiti im da polako ponovo žive od svog rada, da se pripremaju za zimu koja dolazi. Dakle, uz malo strpljenja, uz dobre volje, uz dobru koordinaciju, evo već koliko sledeće nedelje mi ćemo početi sa realizacijom programa oporavka ove sredine od poplave koja nas je pogodila. Pratite Dnevnik televizije 3M. O zdravstvenoj slici u opštini UB 20 dana posle poplava iz ugla najpozvanijih u narednih nekoliko minuta govori dr. Dragica Vukomanović u UBskom domu zdravlja. Situacija trenutno je mirna na našem području. Obilazili smo poslednjih par dana nekoliko naših opština koje su bile poplavljene, uključujući Crvenu Jabuku, Takovo, Brezovicu i Lisopolje, koje je bilo najkritičnije u prethodnom periodu. Dodavali smo preventivno probiotike, kontrolisali smo da li ima zaraženih, da li ima pacijenta sa prolivom, s povraćanjem, temperaturom. Niko nije koristio zagađenu vodu kao što je bilo naglašeno. Svi su koristili vodu iz cisterni. Sada je situacija prošla. Mi smo ukinuli vanrednu situaciju pre nekoliko dana.
Trenutno u domu zdravlja imamo pacijente koji se javljaju još iz poplavljenih područja iz Obrenovca, znači susednih opština, koji su podizali redovnu terapiju ovde, pošto je sada trenutno kod njih situacija da nemaju mogućnosti podizati tamo lekove. Sve znači što treba do nas, mi smo tu i radili smo poslednje vreme. Prvih nekoliko dana smo išli po terenima, baš onako konstantno smo nadzirali situaciju da se ne javi neka epidemija zaraznih bolesti. Međutim, to je stabilno, ništa se nije desilo, nepredviđeno. Dosta se u medijima, doktorka, govori o tome kako smo možda izloženi opasnostima, jer razmaštene ljudi iz Obrenovca svakodnevno dolaze, vraćaju se u Obrenovac, pa opet dolaze na spavanje i na smeštaj. Da li tu može nešto da se predupredi ili da se preventivno učini? Građani, ako konkretno mislimo najviše na Obrenovac, su upozoreni da se što manje vraćaju tamo, da ne može se nikada sa sigurnošću znati kakva situacija se može desiti zbog vazduha, zbog celokupnih klimatskih uslova tamo, ali bilo kakva situacija nepredviđena da se nešto desi pacijentima, bit ćete obavešteni i svakako će se preduzeti adekvatne mere. Za sada nije bilo ni infektivnih pacijenata, sada je situacija mirna. Mislim da se to dosta povlači, da je priča bila najproblematičnija u onom udarnom periodu, da se sada sve to stabilizuje. Bile su ekipe za dezinfekciju, deratizaciju i tamo i kod nas ovde. Voda se kontrolisala više puta dnevno, 3 dana nakon saznanja da je voda ispravna, tek tada je objavljeno i ovde. Tako da se baš vodi računa baš iz tih razloga da nešto ne ode kako ne treba. Prenosili smo, poštovani gledalci, utiske i teškoće ljudi koji su prošli kroz teške muke izazvane vodenom stihijom u Tamnavi. Kako su se sa vodom izborili Obrenovčani, saznajemo iz priče koja sledi. Nebojša Gojak. Nebojša, ispred vodene stihije ste pobegli, niste mogli da se izborite? Pa nismo, to je strašno bilo. Mi smo najugroženijeg dela Obrenovca, gde još ima vode oko 1,5 metra, a na nekim mestima pa možda i više gde su kanali, gde plivaju još uginula stoka, znači gde mnoge fekalije plivaju, gde se pušta kanalizacija iz grada, izlila se, sve su udražene na naše naselje. Kod mene je visina vode bila do moje kuće 5 metara, znači sve pre sobom je nosila, uništila. Kako ste spasili živu glavu i vaše porodice? Pa mi smo, pošto imam bolesnu majku, imam malu bebu, mi smo tu noć u 2 sata na sopstvenu inicijativu krenuli da idemo put Orašca, pošto mi je supruga iz Orašca, da spasimo živu glavu jer je ta voda nadolazila mnogo i tad je pukla brana u Belom polju i nosila nam je auto, pa nas je bilo 5-6 ljudi koji smo pokušali, izgurali smo auto i tako smo spasili živu glavu. Kakve ste scene viđali okolo vas? Pa bilo je strašno, deca plaču, panika, stoka skače sama u vodu, znači strašno, ko ono nije vidio, ne može sve, rečima se ništa ne može opisati. Posle svega Obrenovac ipak počinje da živi, da li ste se vraćali u grad, u vaše naselje? Vraćali smo se i čak smo organizovali jedan razgovor sa predsjednikom opštine Čučkom, koji nam je obećao neke stvari, pa sad ćemo vidjeti da li su nam 72 sata rok, da ne idemo tamo da će se to naselje gde ja živim, znači ulica Braće Jugovića, da će se ona očistiti, sanirati i da će ljudi moći da se vrate. A verujte mi, ni 1% nije onoga istina što televizije prenose o životu u Obrenovcu. Jedino normalno radi saobraćaj Lasta i ostalo ništa. Znači definitivno mrtav grad. Mrtav grad. Kakvi su vaši planovi? Pa ne znam, teško, pošto imam bolesnu majku, znači imam malu bebu, povratka tu nema 3-4 meseca u kući, vidjet ćemo šta će država i opština preuzeti po tom pitanju, ako ništa mora se negdje neka lokacija tražiti, jer Obrenovac 5 godina ne mora istim sjajom sijati. Ali vi ste relativno mladi, pred vama je život, imate li posao? Pa radio sam privatno, znači radio sam kao konobar. Sad je i ta kafana porušena i znači sad smo prepušteni sami sebi. Ima li straha od nekog novog izlivanja, od poplava, od vode? Sad više trenutno među narodom vlada panika od neke zaraze i šta će biti posle ovoga. Još dok daju pomoć nekako se preživljava.
Pa uskoro će ovo prestati, onda će biti narod prepušten sam sebi, niti ima gde da stanuje, nigde da bude sa decom. Da li su neki vojni objekat, kasarnu, koja već 15 godina niko tu išao nije, to su besne lisice i kerovi tu, niko ne verujem da će ići tako. Ali niste u situaciji da birate, imate svest o tome? Pa znam da nismo u situaciji da biramo, ali nismo ni u situaciji da idemo iz gore, u gore mesto nego što nas je potrefilo. Znači izbor svoja kuća, pa kako je? Pa svoja kuća, pa šta bude. Ili privatni negde stan da se uzme koji nije potopljen na ova okolna mesta, pa dok se to ne povuče. Stigli smo do biometeorološke situacije. Biometeorološke prilike danas nisu išle na ruku hroničnim bolesnicima. Meteoropatske reakcije u vidu glavobolje i nervoze. Vreme konačno se prolepšalo, danas sunčano i toplo u opštini Ub, najviša dnevna izmerena 26 stepeni Celzijusa, sutra još toplije. Bilo je ovo sve, poštovani gledalci, u dnevniku televizije 3M 4. juna. Sa vama su bili Živko Stefanović i Milica Marković. Do gledanja.